Vigatron i Tesla u akciji Podeli osmeh, idemo u 12 sela u Srbiji da usrećimo 12 familija. Treba nam jedna familija koju bi želi da usrećimo za uskršnje praznike. Da li imate neku preporuku? Pa ja bih vam preporučio jednu porodicu Trivanović. Oni su dosta ugroženi. Majka im je umrla, živi sam, samohrani otac, ima troje dece. Nekako mislim da oni bi zaslužili tu nagradu, da bi im dobro došla. Evo nas u Alibunaru, porodica Trivanović, Gigatron i Tesla u akciji, Podeli osmeh. Za porodicu Trivanović, frižider i pegla. Idemo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje. Porodica Trivanović, je tako? Da. Gigatron i Tesla u akciji, Podeli osmeh i evo stiže frižider. Da. Kod mene je evo pegla spremna. Evo stižu momci sa frižiderom. Podeli osmeh, samo za vas ekipa Gigatron i Tesla. I danas sam da smo usrećali Gosom Peru i Trivanović familiju. Jeste, hvala vam, najlepši mnogo. Ljubica, Petar i Marija, to su, evo ih.